U ovom videu sa tobom delim moju listu od 10 stvari za koje znam da ako ih eliminišeš iz života, on će postati mnogo bolji, srećniji i kvalitetniji. Da li sada u 2023. godini, na početku ili u bilo kom drugom trenutku, nije toliko bitno, ali ja mislim da kao što je bitno da sistemom eliminacije probaš stvari, vidiš šta nije za tebe i onda znaš ono što je preostalo jeste za tebe, tako isto mislim da sistemom eliminacije treba skloniti ove neke ne tako dobre modele ponašanja, da bi ovi dobri modeli ponašanja, mere vrednosti i sve ostalo mogli da dođu do izražaja da bi bio superhuman. Tako da, krikni taj subscribe i idemo da pričamo o dobrim stvarima. Mislim da je krajnje vreme da prestaneš da provodiš vreme sa pogrešnim ljudima. Mi svi imamo u svojim životima ljude koji su se eto tako našli, dodeljeni nam. Ko ono u odeljenju, kad kreneš sa još 30 ljudi u odeljenje i onda kao oni su tu, ali u kasnijim fazama u životu ti stvarno možeš i treba da biraš s kim ćeš da provodiš vreme. Tako da mislim da negativni ljudi, oni koji su ti energetski vampiri, oni koji nisu konstruktivni nego destruktivni, stvarno ne treba da imaju barem nezapaženo mesto u tvom životu, a sa druge strane treba da se okreneš svim tim inspirativnim ljudima koji te vuku napred, koji imaju slične interesovanja sa tobom, treba da se okreneš ljudima koji ti odgovaraju. I još jedna stvar, ne nameći se ljudima. Oni koje boli uvo za tebe, a ti ono lomiš se da im se nešto dodvoriš, to nisu ljudi koji će dugo da ostanu, a i ti valjda nisi neko ko će iskoristi sada se dodvori ljudima, dobije šta mu treba, uzme i ode. Razmisli dobro o tome, imaš sve te divne ljude oko sebe, porodicu, prijatelje, oni koji su ti najvažniji, treba da dobiju najvažnija mesta u tvom životu. Ja sam u jednom trenutku pogrešio kad sam otvarao prvi tim, okrenuo sam se svim ljudima, ne iz koristi, nego zato što mi je bilo zanimljivo, bio sam nadahnut i tako dalje, a ove moje glavne ljude, znate da imam 8 kumova i još mnogo najboljih prijatelja, uzeo sam ih zdravo za gotovo i to stvarno nije dobro. Svaki period u životu prođe, a onda kad prođe taj veliki period da niste u kontaktu, da nemate pažnju jedni prema drugima, udaljite se. Razmisli dobro o tome ko ti u životu znači, održavaj to na najbolji, najgotivniji moguć način i naravno stalno upoznaj nove ljude i to ljude koji će da te vuku napred i da te čine boljom osobom. Prestani da bežiš od problema i najvažnijih stvari u tvom životu. Danas je život toliko zanimljiv, stalno možeš da drndaš telefon, stalno možeš da gledaš TV, stalno možeš nešto drugo da radiš i da totalno zaboraviš na te najvažnije suštinske stvari u tvom životu koje ti se na kraju pojave pred spavanje. Legneš u krevet, hoću da se smirim, razumeš ono, otvoriti oči i stvarati depresiju polako u životu. Da li su to problemi, da li su to izazovi, da li su to neki tvoji najvažniji projekti, po meni to treba da dobije prve sate tvog dana. Naravno, nemoj odmah čim ustaneš iz kreveta da se baš baviš problemima, da stvaraš sebi loše raspoloženje, ali opet, trudi se da sve što treba rešiš što pre. Od sranja se ne beži. Nemoj da lažeš sebe. Sagledavaj stvari oko sebe, na sebi, u sebi, realno. Jednostavno, kao i u ovoj prethodnoj stavki, jako je lako danas pobeći od sebe, pobeći od neke realnosti, od stvarnosti, ali u stvari, jako ti je mama pričala da si najlepši, da si najbolji, da si najpametniji, probaj da uzmeš što više informacija vezanih za to, da razmisliš dobro o tome i da stvoriš neku što realniju sliku. Mnogo sam ljudi upoznao koji stvarno žive u laži celog života i u jednom trenutku im se to obije o glavu kad stvarno shvate da nisu najpametniji, da nisu najbolji, da nisu najlepši, nego da su jednostavno protraćili godine samo razmišljajući o tome i objašnjavajući ljudima koliko su oni najbolji. Iako to nije tako jednostavno, probaj da one stvari koje su ti važne, da imaš realno mišljenje o njima, kao što je tvoja pojava, tvoj posao, tvoje loše osobine, da pišeš o njima, da što više razradiš celu tu temu i da se onda baviš time na jedan realan, opušten, ali u svakom slučaju učinkovit način. Profit pre svega. Jedna bez veze knjiga koja me je mnogo naučila. Kako mi je prijatelj preporučio i kako sam krenuo da je čitam, shvatio sam da ona potpada pod onih 90% self-improvement knjiga, čija suština može da se sažme u 10 strana, ona da bi imala formu knjige ima 200-300 strana. Ova knjiga čak celu suštinu krije u svom naslovu, ok, treba malo pročitati, i meni je pomogla zato što iako se odnosi na biznis, ovo može da se primeni u svim aspektima života. Profit pre svega ili
ti prvo uzmi svoj deo, zato što ukoliko prvo uzmeš svoj deo, stvari će nastaviti da se vrte sa tvoje strane, a i svako može na najbolji način da zastupa sebe i svoje interese samo iznutra. Dakle, niko ne može tuđe interese da zastupa toliko dobro osim advokata na sudu. I ovaj profit pre svega treba shvatiti na primjer u poslu, tako da prvo uzmeš svoje vreme. Dakle, ne možeš da kažeš imam svoj posao, on radi dobro, sve je super, ali nemam vremena da budem s porodicom, nemam vremena da se bavim zdravljem. Jednostavno moraš da uzmeš to vreme za sebe, a onda da u preostalom vremenu radiš sve te druge stvari. To također može da se prenese i na novac, zato što ti kao preduzetnik, ukoliko radiš svoj posao, na primjer, ideja ti je da zaradiš 2000 evra mesečno, uzmi sebi barem 1500 odmah i onda gledaj kako ćeš da platiš sve ostale troškove, jer zbog ove prve stvari to radiš. Ukoliko platiš sve troškove, namiriš sve, odradiš sve i ostane ti 200 evra, sva je prilika da taj posao neće trajati toliko dugo. Razmisli na šta sve u životu možeš da primeniš ovo profit pre svega, zato što mislim da je jako dobra poruka, a da li želiš ili ne želiš da čitaš knjigu, to je tvoja stvar. Prestani da glumiš nekoga ko nisi ili uopšte da glumiš da si nešto zbog drugih. To šta drugi misle, totalno te boli uvo, u ovom životu ti je takva tura. Tvoja lepota, tvoja visina, tvoje sve ostalo su takvi kakvi su i ukoliko sebi i drugima uspeš da prodaš tu originalnu verziju sebe, to je jedini put do sreće koja traje i do ispunjenosti i svega ostalo. Mnogi od nas krenu totalno pogrešnim putem zato što eto, naš ćale misli da mi treba da radimo to i to u životu i da ćemo biti bezbedni i okej, i onda mi da njega ne bi razočarali, sad ćemo da pokidamo tu priču. Ili jednostavno vidiš na Instagramu neki model kako neko izgleda ili ovo ili ono i kao sad ja to želim da budem. Osim što ćeš totalno da pokvariš ono što jesi, da pokvariš svoje mentalno zdravlje, verovatno da se nećeš dobro usmeriti. Na kraju života, verovatno svi ti zbog kojih radiš sve te stvari, neće uopšte više biti opcija, neće biti na ovoj planeti. Razmisli dobro o tome, radi stvari zbog sebe. Ono što želiš, ono što voliš, ono što misliš i na kraju krajeva budi ti, nemoj da budeš neko drugi. Nemoj da dozvoljavaš prošlosti da te opterećuje. Ima mnogo stvari u svačijoj prošlosti koji kad se seti ono krene da diše plitko, da se ne osjeća baš dobro i tako dalje, ali opet treba razjasniti te stvari u tom trenutku, treba ih izvrteti po glavi, treba ih proživeti, treba ih preboleti i onda nastaviti dalje. I naravno uvijek imaš opciju da se okreneš tim negativnim stvarima i da se osjećaš loše, to je neko neuroprogramiranje koje uvijek možeš da uradiš sebi, ali isto tako u svakom trenutku možeš da se okreneš i dobrim stvarima ukoliko si te loše ili izazove ili sve ostalo jednostavno prebrodio. Razmisli o tome i onu priču polupuni ili poluprazni deo čaše, uvijek svedi na to da gledaš polupuni deo čaše i da jednostavno budeš osoba koja je okrenuta dobrim, srećnim, lepim stvarima. Greške su sigurno najbolji učitelj na svetu i sada neke stvari možeš da naučiš na tuđim greškama, o tome sigurno treba razmišljati i treba skupljati svačije iskustva, ali mnoge stvari, većinu stvari treba da naučiš na svojim greškama i ne treba uopšte da se bojiš da pogrešiš. Na kraju krajeva, kad dođe taj trenutak da svodiš situaciju, verovatno nećeš da žališ za onim što si pogrešio, nego za onim što nisi pokušao. Danas ja vidim sve više straha od grešaka, kako u svoje, tako i u tuđe ime, tako i usađenog nekog straha. Znaš, ono kad ti vaspitanje dovede do toga da stalno gledaš da li ćeš nešto da uradiš dobro ili će neko ti kaže kakav si debil, ti si nesposoban, ti pojma nemaš. Ovo je verovatno apel za roditelje i sve ostale koji su u poziciji da vaspitavaju da ne rade ove stvari, nego da ohrabruju ljude da greše. I evo jedno iskustvo iz mog posla. U onom trenutku kada sam svojim ljudima koji rade kod mene, sa mnom, za mene, dozvolio da greše i ohrabrio ih da naprave greške, ali od do, možeš da kažeš čovjeku da radi greške do 100 evra, do 200 evra, do 500 evra i na taj način sebi da skineš to neko breme stalnog odlučivanja. Kad sam to krenuo da radim, krenuo sam da dobijem i mnogo više vremena i mnogo bolje zaposlene ljude koji rade pored mene i sa mnom, zato što jednostavno imaju taj osjećaj vrednosti, a ne ono, ne smem da pogrešim u tuđe ime zbog love. Greške su najbolji učitelj, naravno, opet, treba sagledati celu situaciju dobro, biti iskusan i ne pogrešiti u onim ključnim trenucima, tako?
Sreća na kraju krajeva ne može da se kupi i dokaz su ti svi ti bogati, ali depresivni, nesrećni ljudi. Naravno, uvek treba kupiti ono do čega ti je maksimalno stalo, što stvarno gotiviš i voliš, ali ono da svaki dan ideš i provlačiš karticu i na taj način kupuješ sreću i tome će u jednom trenutku doći kraj. Ili ćeš da kupiš sve što treba da kupiš, ili ćeš do te mere da narušiš lošim navikama, modelima ponašanja, svoje zdravlje, kvalitet života, okruženje, da u jednom trenutku te u svakom slučaju čeka problem. S druge strane, sreću treba generisati iznutra. Dakle, treba da naučiš da budeš srećna osoba koja jednostavno sedi u četiri zida, razmišlja i ono kao sa osmehom si tu. Po meni, to je prava sreća kada je stvoriš iz sebe, što iz zahvalnosti, što iz dobrog okruženja, što iz stvarne neke ostvarenosti u životu. Razmisli dobro o tome šta ti je važno i stvari sreću na taj način i naravno stvori sebi uslove da te novac ne pritiska u smislu da ne možeš da dođeš do tog momenta sreće. Svakako da je egzistencija vrlo važna i mislim da treba stvoriti sebi egzistenciju da kupiš sebi uopšte priliku da razmišljaš o sreći. Poređenje sa drugim ljudima je verovatno izvor najviše nezadovoljstva na svetu. Danas nam je sve servirano sjajno i bajno na Instagramu, na TV-u, ovde, onde, mnogi brinu o svom imidžu do te mere da ti uopšte ne možeš da vidiš kakav je on stvarno i kako se osjećaš, nego jednostavno sve je šareno. Ali mi koji ćemo da pojurimo za time, stalno ćemo da žudimo za nekim glupostima koje možda u stvari nisu realne, a najverovatnije nisu realne u našem slučaju. Tako da moj predlog je da se baviš sobom i kako ćeš sebe da napraviš što boljim, što uspešnijim, što naprednijim i tako dalje. To su prave stvari, stvari koje stvarno mogu da te čine srećnim, a to što je neko drugi u nekoj drugoj poziciji ili na nekoj drugoj lestvici, to je njegova stvar. To uopšte ne znači da će biti srećniji od tebe ukoliko umeš da generišeš sreću u sebi. I za kraj ove liste sam ostavio jednu mnogo važnu stvar, a to je neuroprogramiranje sebe samog i drugih događaja u svom životu. Dakle, prestani da pričaš pogrešne stvari o sebi, drugima, vremenu i svemu ostalom. Sve to utiče mnogo na tvoje raspoloženje, sve to utiče mnogo na uopšte to kako si programiran. Kao što, na primjer, većina nas usvoji po neku uzrečicu, ljubiti te brati, to razumeš? Tako isto i te modele ponašanja, na primjer, pričaš sebi, znaš, ja sam ti baš glup, ja sam ti glup za ovo, ja ne mogu. Naravno da ne možeš, ako ti je početni stav prema nečemu da si baš glup, to sigurno nećeš uspeti. Ili vidi kako je ružno ovo vreme zato što pada kiš. Razmisli dobro da li neki poljoprivrednik tamo sedi ispred kuće zaljubljeno, gleda kišu zato što mu je ono napravila hranu koja će da hrani mnoge ljude i na kraju krajeva njemu da obezbedi egzistenciju. Dakle, ne gledaj stvari na taj način, ne pričaj o stvarima na pogrešan način i pogotovo ne pričaj pogrešne stvari o sebi. Razmišljaj na način da sve možeš, da sve zaslužuješ, da si dovoljno dobar za sve, da si dovoljno realan, da si dovoljno uspešan i jednostavno život će ti takav i biti. Programiraj sebe na najbolje stvari. To vam je, drugari, bila lista za 2023. godinu, tačnije na početku 2023. godine od mene. Mislim stvarno da ako izbacite ovih 10 stvari ili barem neke od njih, da će život krenuti na bolje i možda već ide dobro, ali opet može da bude još bolje ukoliko osvestimo neke svoje mane i nedostatke, sigurno da će nešto krenuti da se dešava kako treba. Pozdravljam vas sada još jednom, pretplatite se na kanal, aktivni smo u 23. Ja sam sada profesionalni video creator, content creator, što mu to dođe. Da, snimat ću dosta ovoj godini. Ajmo se, ćao, brate.